Hoćeš kave? Pa daj malo. Hođi ovdje. Idem. Ej, kako si? Ko, ja? Pa, dobro sam, ono ide. Pa, ide. Ne ide. Nož. Vidi nož. Imam jedan nož. Nož imaš. Da, vidi kako reže. Reže ko lut. Volim se igrat s nožem. To mi je super. Zako nož, nemaš kaj. On mi je najbolji prijatelj. Ali ja ne volim noževe. Da, ja volim sjekire. Velike, duge sjekire. Ti si glup. Trebaš me vidjeti sa sjekirom. Super mi ide. Ja volim sjekire. Da. I? Šta onda? Šta onda? Nemoj da ti ja pokažem. Sad mi se ona tu nađe kurči bez kurca. Pa nemam kurca, ali imam sjekiru. A, dobro. Svako ima nešto. Da, upravo si. Ja imam nož, imam kurac, ti imaš pičku, imaš sjekiru. Svako ima nešto. Ej, kaj ti je to? To mi je za sreću. A tko tebi sreća? Nož. Nož mi je za sreću. Sad ću te zaklat, kujo!